Nastaće drama. Sljedeći klip koji je pušten u emisiji gledanje snimaka bio razgovor Lune Đegani, Jovane Tomić, Maturi i Baneta Čolaka skupinu koju je Đeganima nazvala grupa ostavljenih, a onda su se svi žalili nad svojom sudbinom. Luna je tada ispričala da je mnogo toga praštala Margu, kao i da će ljubav uspjeti ako je prava. Imao sam ja greške, izvinio sam se za greške i ružno ponašanje reči u Zabruzi 2, ne znam šta mi je konkretno još praštala. Ne znam šta da dodam, ja sam i tekako njoj više praštao ako ćemo da stavimo na vagu sve ovo, ako je ljubav pravo uspeće mi je smiješno, istako je Marko. Ja znam da bih ja zbog ljubavi sve promenila, prava ljubav sve pobeđuje, ja sam tako gledala u filmovima bar. Što se praštanja tiče, ja sam neke stvari oprostila. Naprimjer, ja bih Marko oprostila laž kad bih znala da se pokaje, on mene ne bi. Ja sam osjetila da je to nešto što je vredilo i da je zaslužilo šansu. Ne pravdam svoju grešku i tekako sam pogrešila, možda me neko u životu ne bi pogledao. Ali nisam baš toliko bila loša da nisam zaslužila ni razgovor posle svega što smo preživjeli. Ja bih i prevaru verovatno prostala, možda neka druga osoba ne bi što sam ja praštala. Žene su malo više k, znam na primjer da Ana ne bi ništa prešla Davidu, govorila je Luna.